Trudit ću se da vas informišem o interesantnim dešavanjima, kroz Ego Info rubriku bit ćete uvek na izvoru pravih informacija, a za vas ovog puta sa promocijama. Na promociji smo novootvorenog studija, studija za sunčanje Megasun, a sa nama je Goga, vi vidite kako on ovako ekstra izgleda, pa imam jedno pitanje, koliko preferiraš i voliš Solaris? Pa prvo da pozdravim i tebe i sve gledalce televizije Koše. Volim da budem crna, inače imam onako tamni ten, ali uvek, znači ne idem sad da preterujem, ali recimo idem obavezno 3 puta za redom, znači svaki dan po jedno 15 minuta i uvek idem u te najjače. Megasun, od kada se otvorio Kralja Petra, sam posećivala 6 i 8, to su 2 najjače kabine, a sad ovde u Takovskoj ulici mi se još više sviđa, jer stvarno ovo su najnoviji aparati, znači novi uređaji, recimo ima dosta aroma novih, dok se sunčaš ti, to su neke nove generacije. Sve naj, stvarno nije neka priča, nego mora se doći da se to vidi, da se devojke i momci sunčaju. Recimo imaš raznih aroma, ne znam, onda klima je ekstra, muzika neka posebna, onda ima pratite glasovi, to je baš jedna devojka koja je snimila, Anita se zove. Onda recimo voda, aqua, to je voda koja te prska sve vreme, te raslađuje, tako ima nekih milion čuda novih, tako da dođite. Ali recimo 3 puta za redom idem od 10 do 15 minuta i ovako boju dobiju, znači prepolenim. Stvarno, izgledaš fantastično. Što onda samo treba malo šminke i to je to. Hvala. I koristim, naravno, još nešto kažem, njihove posebne kremice i spreve, da ne bi propasla kožu, jer sad solarium, neki lekari kažu da nije zdravo preterivati, tako da ja, znači sve po propisima i po pravilima za sada.